Dobroveče, poštovani gledalci, nismo se videli više godina u ovom studiju, ali dobro, šta da vas pitam, šta ste radili među vremenu? Vidim kako prolazi Niš, pa i pretpostavljam da se nije mnogo radilo. Šta sam ja radio, to bih mogao da vam pričam 3 emisije. Ovo je jedan novi početak jednog ponovo dugog prijateljstva. Petak je 1. septembar, prva emisija našeg novog talk show programa. Da vam kažem, sede dve plavuše, jedna kaže, vidi, ove godine se Nova godina pada u petak, a ova kaže, samo da ne bude 13. Neće biti 13. Ovo je prvi, sve je u znaku prvog, ali da ne pričam ja sam, jeste dama koju ću sada da najavim, plavuša, veoma intrigantna, možda jedna od najzanimljivijih dama na našoj javnoj sceni, ekscentrična je, ali isto tako i veoma uspešna, kaže da posle 40. knjige prestala da broji koliko je napisala knjiga, upamtila da je prodala preko 500 izdanja, snimila je jedan vrlo zanimljiv film, pa imate prilike stalno da vidite u nekim medijima, a sad je gledate uživo na Belem televiziji. Isidora Bjelica. Isidora, dobrodošli na našu novu televiziju. Dobro večer. Mišo, će ovi da aplaudiraju, šta je ovo, a? Ćao. Ćao. Pa ja sam plavuša, ali srećem velik mi izrastak već, nisam stigla sa ofarbom. Ja sam se malo šalio, ja ću se i dalje šaliti, to ćemo naučiti publiku. Kažem ja, moja draga Isidora se učlanila u jednu stranku, postala je port parol, pa morao bih ja da se učlanim neko udruženje ribolovac ili lozde. Ja imam neki utjecaj na javno mnjenje, jel? Naravno, pa ja i mislim, pošto je ovoliko medveda, da je lovačko društvo neophodno. Hvala vam, zauzmite svoju centralnu poziciju, a ja ću sada najavljivati ostale goste, pa ćete ih preslišavati zajedno sa mnom. A naš prvi gost koga najavljujem, a samo zvali smo ga naravno zbog toga što ima srećno ime, Srđan Srećković, magistar, potpredsednik SPO-a i pomoćnik ministra trgovine. Aplauz. Dobro večer i dobrodošli. Je li teško bilo doputovati u Niš? Jel se grade neki putevi, je li bolje stanje? Poboljšava se, stanje nije naravno idealno, nije nikad teško putovati, posebno ukoliko imate mnogo energije, ja još uvijek imam. Pa mlad čovjek, zauzmite svoje mesto pa ćemo vidjeti tokom emisije šta radi vaše ministarstvo, šta radi SPO, da li će ostati u vladi, šta će se dogoditi sa brendiranjem Srbije i tako dalje, tako dalje. Ima još gostiju puno, moram da požurim Isidora, šta mislite? Ajde, ja sam mislila da pitam nešto gospodina Srećkovića, ali ako idete... Pitajte brzo, pitajte. Pa samo ovo sad s Bolonjom, ja magistar, vi magistar, šta ćemo? Ili gubimo titule ili ćemo morati da doktoriramo? Moramo da doktoriramo, šta nema, ne može, ništa nije retroaktivno. A sigurno je dobro što smo prihvatili Bolonjsku deklaraciju. Ja moram da priznam da je jedna od retkih stvari koje priznajemo na bivšem sistemu koji je bio nakon 45. do 2000. godine, sistem obrazovanja je ipak bio daleko iznad svih ostalih drugih segmenta života. To je jedna od dobrih stvari, doduše retkih. Znači da se bacimo na doktorat? Nema razloga da ne. Idemo dalje, mi što? Sa nama je Novica Ranđelović, čovjek koji snima filmove o stradanju Srba na Kosovu. Tužna je tema. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, dobroveče. Čovjek koji je došao iz Amerike, imao tamo neki uređen život i došao ovde da snima ove tužne priče. To nije prevelika razlika. Nije, to je samo u nadi da ako sam tamo imao uređen život, pomognem da se i ovde uredi život, ali izgleda da prvo moram da ubedim političare, a to je valjda odgovorni narod, pa se nadam da će sad biti šanse da polako počinjemo da ih ubeđujemo da je potrebno da gradimo jedan uređen život. Gospodin Ranđeloviću, izvolite, pored mene. Gospodin Dragan Šormaz, visoki funkcioner Demokratske stranke Srbije. Kako voli za sebe da kaže kaplar u Skupštini Srbije. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Ono što je također bitno, čovjek se skoro oženio, pa ja sam u velikoj dilemi da li da mu čestitam ili da mu izradim saučešće. Ma čestitamo, jel Miša, grozan ste. Ja volim da se žalim. Hvala na čestitke. Birajte mjesto, gospodine Šormaz, a za ostatak pitanja postarat će se Isidora. Birajte koje želite mjesto. Najveće me, odličan. I naravno, ko čeka zadnji, to ispadne da je to najveća zvezda. Gospodin Dušan Bajatović, potpredsjednik Socijalističke partije Srbije i vlasnik televizije Most u Novom Sadu. Dobroveče, dobrodošli. Gospodin Bajatoviću, vi ste nekako došli iz najudaljenijeg grada, koji je rival Nišu, je li? Pa pozdrav vama i vašim, odnosno našim gledalcima. Pa nismo rivali, Novi Sad je mnogo napred, iako to nije popularno izjavljivati u Nišu. Šalim se, naravno. Nije sve u Beogradu, nešto i u Novom Sadu, a nešto i u Nišu.
Uzmite poziciju za šankom, pošto znam da volite šank, kao i ja, pa ćemo se vidjeti za šankom. Isidora, prepuštam goste dok se ja smestim. Pa ne znam, ovi šta ste mi sve goste odveli za šank. To nije fair. Pa nismo baš sve, da imam ja s kim da pričam, ne? Dobro, dobro. Pa evo, interesuje me, kad ste najavljivali gospodina Šormaza, rekli ste visoki funkcioner, a vi ste stvarno visok čovek, jer u poslednje vreme visoki funkcioneri moraju da budu visoki. 1,93 m sam visok. Aplauz, zaista je čovjek visoki funkcioner. A jeste narodni poslanik i stvarno visoki funkcioner. Pa dobro, potpredsednik izvršnog odbora, kaže se, visoki funkcioner. A ne znam da li je tako bio i kad je bio beba. Ne moraju, ima nižih. Ali ima i visokih još, recimo predsednik omladine. Jedan od retkih neženja u parlamentu, M najmlađi, M najlepši, M je neženja još uvek, Borko Ilić. Ninoslave, koje je tvoje iskustvo sa visokim funkcionerima? Jesu li kao oni iz bivših sistema ili te slušaju šta pričate? Pa, nažalost, evo, ja imam svega 8 godina prilike da pratim te funkcionere od kad nisu visoki pa kad postanu visoki i neko generalno iskustvo je da su mnogo više ljudi kad su niži nego kad su viši. U smislu funkcija. Aha, kako napreduju? Kako napreduju, to postaju manji ljudi. A imamo i neke zajedničke prijatelji i ja sam to baš rekla, bilo mi je nekako lakše, na primjer, kad nisam znala ljude iz bivšeg sistema, činilo mi se ok, oni su takvi, a ove sam znala pa sam gledala kako se menjaju. To je tragično, zaista ja imam ne prijatelja nego rođake, bliske, koji sad imaju vrlo značajne funkcije, jedan od njih savjetuje predsjednika Srbije što se medija tiče, drugi je svojevremeno bio funkcioner SPO-a i ministar za kulturu grada Beograda. SPO-a, molim vas. Da, SPO-a. I ne znam za te... Šta sam ja rekao? SPO, ja više volim ćirilicu i srpski način za žavanje. Pa da, SPO, SPO, da. Pa u principu generalni trend je tu da oni postaju uspešniji, ali zemlja postaje neuspešna, pa i narod postaje siromašniji, oni postaju bogatiji. Tako da, to je moje iskustvo. Gospodin Šormaz, ako dozvoljate, Isidora, gospodin Šormaz je u vlasti, predstavnik najjače stranke, dakle, koja je u vladi. Kako vlada, gospodin Šormaz? Da pitamo za zdravlje vlade. Malo pre smo nešto vežbali, pada vlada. Da, pa za tu... To samo za pesmu. Pa da, za ovu vladu se postavlja pitanje od dana kad je formirana, čak i pre nego što je formirana, ali evo, izgura skoro ceo mandat i koliko ja vidim, ako ne bude novog ustava, izgurat će ceo mandat, sve je pod kontrolom, nema nikakvih problema. A ovo sa SPO-om, pa Vuk Drašković, pa G17 1. oktobra najavi odlazak, pa Kosovo, pa čudo. Pa bit će sve u redu. Kosovo i ustav, to je najvažnije. Gospodine Srećkoviću, pošto je vaša stranka pomenuta, jer to ima nekakve veze, sad se dogodi da gospodin Vuk Drašković ne bude izabran za ministra inostranih poslova, šta onda radimo? Ja zaista verujem da u Skupštini Srbije postoji većina koja podržava politiku otklanjanja svih prepreka na putu ka Evropskoj uniji i nastavku procesa izgradnje normalne Srbije. U krajnjoj liniji Skupština će dati krajnju reč. Mi smo naš stav više puta vrlo jasno i decidirano rekli i ne bih sad ponavljao to večeras. Dobro, to je sve jasno, ali da li taj čovjek mora da bude ministar inostranih poslova? Pazite, ništa u Srbiji ne mora. Dakle, mislim da je opšta ocena demokratske javnosti da gospodin Drašković svoj posao obavlja u skladu sa našim državnim i nacionalnim interesima. I mislim da je to ocena i onih ljudi koji simpatišu ili koji manje simpatišu njega kao predsjednika Srpskog pokreta obnove i moju političku stranku. Ali mislim da svi politički akteri u ovom trenutku, dakle, kada ulazimo u finiš pregovora o budućem statusu Kosova i kada konačno treba da otkoči moj put ka Evropskoj uniji u smislu rješenja problema saradnje sa Haškim tribunalom, dakle, svi treba da razmisle da li je Srbiji u ovom trenutku potrebna politička stabilnost ili destabilizacija političkih prilika. Svako će snositi odgovornost u skladu sa potezima koje bude vuk. Ovi iz SPO ne misle baš tako, ja? Iz Srpske partije. Niste se transferisali. Gospodin Miša pravi ovakve greške, ovo nije samo lapsus, ovo je ozbiljan promašaj. Ja sam mislila da je neki transfer. To je kompliment, gospodine Bujatović. Pa, bitno se razilazimo, iako je stigla voda, ja ipak ne mogu da progutam sve to. Evo ga Martini. Što se tiče Socijalističke partije Srbije, ne bih hteo da budem dosadan, ali naše mišljenje je da gospodin Vuk Drašković ozbiljna prepreka na putu Srbije ka ostvarenju njenih nacionalnih, državnih i ekonomskih interesa.
i on je ozbiljna prepreka da uđemo u Evropu. On je možda po volji, ne znam, na primjer, američka administracija, ako se traže nekakva demokratska javnost, ali nisam siguran po onom fondu glasova koji Srpski pokret obnove može očekivati na narednim izborima, da će to dobiti verifikaciju iz srpske političke javnosti. Ja bih stvarno molio da mi više ne pitate za gospodina Draškovića iz prostog razloga što prosto smo više dosadili pričajući. Moramo da pitamo zato što niste nikada rekli šta je čovek loše uradio. Sad pričamo, onda se ne sviđa. Šta je loše uradio? Pa sve je loše uradio. Ništa nije loše uradio, šta je loše uradio? Pa sve je loše uradio. Mislite od koje ministar... Tako je, kako je ministar za mi poslao? Ja da vam pravo kažem, ja bih sad mogao da krenem od mnogih stvari, bojim se da ćemo onda gospodin Srećković i ja raspravljati o različitim stvarima. Gospodin Drašković ništa nije uradio kako treba u okviru Ministarstva inostranih poslova, nije dobro kadrovao, nije zastupao interese Srbije, vodio neku svoju ličnu politiku, a sad bi mogli da razrađujemo šta je to sve bilo. Znači u pitanju. Mi jednostavno mislimo da taj čovek, ne bih zalazio u neka pitanja, jednostavno mislimo da ima previše podrške negde tamo, ne znamo zašto, recimo u američkoj administraciji ili u nekim krugovima za koje mi ocenjujemo da nisu dobro misleći prema nekim našim nacionalnim interesima, previše je podložan, znači, svemu tome, a sa druge strane često je bio u razlazu sa vladom Republike Srbije, često je bio, da kažem, sa svojim izjavama van onoga što je zagovarala vlada Republike Srbije, a često i vređao nas, socijaliste, bezrazložno, i mi to jednostavno na neki način pomalo ne želimo ni da mu oprostimo. Bili ste i protiv gospođe Dulić-Marković, pa opet je ona nekako prošla, pa ili možete malo da date optimizmu, da oškrenete vrata, da mi očekujemo da se to opet lepo završi? Socijalistička partija Srbije je bila faktor političke stabilnosti od izbora ove Koštunicine vlade i mi ćemo to nastaviti da budemo i dalje pod uslovom da se od nas ne traži da glasamo za gospodina Draškovića, jer to SPS jednostavno neće učiniti. Evo, ja ću samo jednu rečenicu pa da završimo i da ovu temu stavimo od akta. Dakle, da se odmah jednu stvar razumemo. Srpski pokret obnove nikada nije, niti sada, niti će ikada tražiti podršku Socijalističke partije Srbije. Naime, svake kritike... Što ste onda, kad ste tako principijalni, gospodine Srećkoviću, pa što ste onda u vladi koju podržava Socijalistička partija Srbije? Lepo izađete iz te vlade i rešite nas, znači, problema. Što ste nestrpljivi tako? Ja sam mislio da, pazite, nema razloga da me prekidate, mislim da možemo pristojno da razgovaramo, evo. Dakle, svaka kritika Socijalističke partije Srbije je zapravo najbolja potvrda ispravnosti politike koju Vuk Drašković vodi. A naši politički odnosi kakvi su bili 90. do 2000. godine, takvi su i danas. Naime, sticajem okolnosti, odnosno nemogućnošću da se postigne politički dogovor Demokratske stranke Srbije i Demokratske stranke, u ovom trenutku ima manjinsku vladu koja je, nažalost, podržana od Socijalističke partije Srbije, ali se ja nadam da ovo poslednji put da zbog nesaglasja unutar demokratskog bloka u Srbiji ima političku situaciju lošiju od one kakva je mogla da bude. Ali jednu stvar da se razumemo, Socijalistička partija Srbije nije vodila kadrovsku politiku ove vlade ni kada je formirana, pa neće voditi do sada i gospodin Bajatović verujem da je toga svestan. Kako gospodin Šormaz, dajte da damo reći ostalim gostima. Jedno malo, ovako ne bi bilo loše zbog javnosti, gospodin Srećković je relativno novi funkcioner u Srpskom pokretu obnove, pa je zaboravio da u pojedinim deonicama... Ali je visok isto i on. Nije to sporno, ali gospodin Vuk Drašković je bio veoma dobar saradnik režima Slobodana Miloševića u pojedinim deonicama vršenja te vlasti, a to je gospodin Srećković, dakle, zaboravio. Vuk Drašković je bio i potpredsednik vlade, svojevremeno i razbijao taj isti demokratski blok, ja mu to neću objašnjavati kako i zašto. Svojevremeno je gospodin Drašković bio veoma srećan kad je imao priliku da sedne na kanabe Slobodana Miloševića, ali otko su se stvari izmenile, izmenio se i gospodin Drašković. A svi imaju pravo da se menjaju. Pazite, ajde, pošto ne bi ovo da se ova večerašnja emisija svodi u polemiku, ali moram narod da odgovorim. Gospodine Srećkoviću, ja bih vas molio da me ne prekidate. Srbije od Vuka Draškovića, to je stvarno tragično. Ja vam savjetujem da izađete iz ove vlade. Dakle, ja moram da odgovorim ovaj put i više neću, trudit ću se da budem pristojan za razliku gospodina Bajatovića, ne prekidam, jel? Naime, o tome ko je sarađivao sa Slobodanom Miloševićem najbolje govori činjenica da je Vuk Drašković jedini lider demokratskog bloka koga je Slobodan Milošević pokušavao da ubije nekoliko puta. Nikad drugoga, ni jednog lidera iza Vuka Draškovića i o tome bi svi trebali da razmišljaju. Nažalost, kada je gospodin Bajatović, odnosno njegova stranka, kada su bili u prilici da vode zemlju, ja verujem da još zadugo vremena neće biti ponovo, desio se srpskom narodu i srpskoj državi se dogodio najveći polom u našoj novijoj istoriji. Ja želim da verujem da i u Socijalističkoj partiji Srbije
postoji spremnost i neka želja da se oni modernizuju, da se transformišu i da se prilagodi činjenici danas Srbije u 21. veku. Danas je... Mogu da pomognem gospodinu. Samo da ne bi ostali dužni, znači, gospodin Srećković opet nije dovoljno dugo u politici. Zaboravio na izjave gospodina Vuka Draškovića da će sjeći sve one ruke koje podignu pogrešne barjake. Zar to nije bila malo nacionalistička izjava u nekim istorijskim momentima? Ja se izvinjavam. Dvojica neka. Možemo... Pa nije Vuk Drašković vredan toga da mi sad cijelu emisiju potrošimo na njega. Pa naravno, ajde da vidimo čega se živi. Miša, pod broj 1, reci broj da bi se naši gledalci javljali i postavljali pitanja. Nisam mogla da dođem do daha, kamoli da kažem brojeve. Sada dolazimo do reklama i do brojeva. Znači, čitamo naše drage sponzora, od televizije Živi narod reklama, sportska oprema Beltona. Nisam pogrešio, žensko, boga mi. To je lepa oprema za fudbal, odbojku, košarku, to su glavni sportovi, to je tu u Novom Pozornom prolazu. Ovi dan, pijemo ih, ubedljivo. Kuća koja nam je namestila studio, to je kuća interijera Comex, Knjaževačka ulica Niš i Isidora, šta nam ostaje? Ono glavno da vodimo računa, dakle, o higijeni i moralu, što bi rekao Tesla. A to su najstariji brend kondoma na svetu, Trojan, Akson, Beograd. Poštovani gledalci, saslušali ste lepo reklame, a sad krenite da nazovete 018 510 367 510 sedmice. Ko postavi 6 najzanimljivih pitanja dobija razne poklone. Od moje nove knjige Dama iz Monaka, poklona iznenađenja, pa i ovih moralno-higijenskih. Tako, idemo na reklame, pa na muziku. Ovaj program omogućili su vam premium kondomi Trojan. Beltona, podzemni prolaz ispod McDonald'sa, kompletna sportska oprema za proleće i leto, za fudbal, košarku i odbojku, patike Nike, Reebok i New Balance, originali po izuzetno povoljnim cenama. Beltona, podzemni prolaz ispod McDonald'sa. Ovaj program omogućili su vam premium kondomi Trojan. Vratili smo se u studio, imamo nove goste u Nišu dobro znane, ali i diljem Srbije. To je muzička grupa Groš. Ajde jedan mali aplauz da ih nagradimo. Pa dobro, nisu samo oni iz Beograda, oni koji snimaju, kako se zove, te ploče, CD-ove i ostalo, snimaju i naše Nišlije, ja? Kada smo snimili zadnju ploču, zadnji CD? Pa nadam se da nije zadnja, ali poslednja sigurno. To je februara mjeseca izašlo u izdanju PGP-a i naš drugenac u stvari u izdanju te poznate kuće, a nadamo se da ćemo da uskoro izdamo i već trećenac. Hoćemo nešto da čujemo sve. Samo da ne izdate državu, izdajte ploče. Pa ima oni koji su već to uradili, tako da mi smo već zakasnili. Ajde nešto čujemo sa to CD-om. Da bi deplasirano da mi to ponovimo. Noćas je pala baš teška reč, bacio sam srce u led, noćas nije potrebno, bilo bi mi gore. I muzikanti su me prodali, pevali su sve što sam već znao, ti si mi noćas potrebna, bilo bi mi gore. Ona me je ljubila kao ti nikada, do smrti me je volela kao ti nikada. Hej Marija, hladno mesec sija. Hej Marija, hladno mesec sija.
džepu gužvam prošlu noć. Jutro mi kaže ja sam kriv, možda sam ti bio potreban. Gde si sada? Ona me je ljubila kao ti nikada. Do smrti me je volela kao ti nikada. Hej Marija, hej Marija, gladno mesecija. Hej Marija, hej Marija, gladno mesecija. Malo duže traje, a osim toga samo je moja Isidora uživala, njoj ste svirali na ulice. Meni super. Dobro. Htio nešto drugo da kažem. Posmatrao sam pažljivo ove varnice između naših gostiju i primećujem, malo sam se šalio sa gospodinom Šormazom, ali on je nekako postao još ozbiljniji od vremena pre ženidbe. Mirno sluša. A ljudima iz DSS izgleda da je najteže u toj vladi. Ne, nama je najlakše. Stalno se prepucavaju ovi tamo. Ne, nama je najlakše. Iskaču jedni pa mogu bi da povežem dve stvari koje su govorene večeras, recimo. Naš dragi prijatelj koji je kritikovao političare, malo pre i govorio kako se uzdignu kad postanu visoki funkcioneri. Snize se kao ljudi. Snize se kao ljudi, a... Kad se uzdignu kao funkcioneri. Da, kad se... To sam rekao. Mislim, ja se tako ne osjećam lično, ja i verujem većina mojih... Možda se niste uzdigli dovoljno. Pa nisam, mislite u funkciji? Da. Ma dovoljno, ne treba mi više. Ma ne trebam. Nemam ambiciju za više od ovoga, zaista. Ponašam se na isti način na koji sam i pre. Znači imam iste prijatelji, izlazim na ista mesta. Ne vidi se to, neću to posle elaborirati. Nema problema. Ali s druge strane, ne kažem samo svoje mišljenje, ne prepričavam vas. Niste ga čuli. A s druge strane, mi se trudimo iz Demokratske stranke Srbije da uvažimo stav građana. Građani svoje stavove, to je svoje mišljenje, iskažu na izborima, oni su rekli ko koliko vredi, SPO ima svoj broj poslanika, SPS ima svoj broj poslanika, Srpska radikalna stranka svoj, i tako dalje, i mi se trudimo da vodimo sa svima civilizovan razgovor i često u ovakvim situacijama da spustimo tenziju, potpuno je nepotrebno. Mislim da imamo i prava na takvo ponašanje, jer nikada se nismo ponašali neprincipijelno, pominjani su neki Kanabe je pominjen jedan konkretno, Demokratska stranka Srbije, niti je jedan član Demokratske stranke Srbije, kamoli predsjednik gospodin Koštunica, ikada pre 24. septembra 2000. bio na Kanabetu Slobodana Miloševića, znači do dana dok ga nije pobedio na izborima, a posle toga nismo imali problem čak ni on i da razgovara kad je bilo potrebno sa Slobodanom Miloševićem, kao građaninom Srbije, sada već pokojnim, ali s druge strane zaista nemamo nikakve repove iz tog perioda. Većina drugih stranaka je zaista, onih koji se nazivaju iz Demokratskog bloka, u određenim
periodima tih 10 godina ili razgovarala ili čak i direktno učestvovala u vlasti sa SPS-om, ali to je prošlost. Mislim, mi na to jednostavno treba da zaboravimo, čekaju nas, ja mislim, evropske integracije koje narod većinski želi, da uđemo već jednom u tu Evropsku uniju. Evo, ja sam se juče video s jednim prijateljima koji su bili na letovanju u Bugarskoj, nisu bili u Bugarskoj od 99. Tad su bili poslednji put, kažu da ne mogu da je prepoznaju u odnosu na to kako je izgledala 99. godine. Znači, ono što mi želimo... Prekinite ga, molim, nemam srca da ga prekinem. Ja sam vratila iz Afrike, tamo je još bolje nego u Bugarskoj. Pa dobro, i Afrika se udružuje, ako ste primetili ekonomski i na druge načine. Kad bi došli Severne Afrike, ja bi bila prezadovoljna, stvarno. Smemo da pređemo na one najozbiljnije i najstrašnije teme? Evo, svi smo se pripremili za najozbiljnije. Evo, ovih dana se događaju neke čudne stvari oko Kosova i Metohije. Čovjek došao iz Amerike da snima filmove, kakvo je stanje tamo zaista? Pa evo, čemu se radi? Dakle, kad slušamo danas, eto, gospodu političare, stičemo utisak da su svi radili fenomenalno i da su svi odlični i da nema greške u njihovom radu. Znači, što reče gospodin Šormaz, da ja objedinim ne 2, nego 3 stava sa uključenjem tog kanabeta. Zaista nije važno ko je na čijem kanabetu sedeo više. Zaista nije bitno da li socijalistička stranka podržava Vuka Draškovića i zaista je irelevantno da li će Vuk Drašković biti ministar spoljnih poslova. Ono što je bitno je da ljudi srpske nacionalnosti na Kosovu i Metohiji već 8. godinu stradaju, da se sasvim realno bliži moment gde neko političko rješenje statusa tog regiona može biti nepovoljno za Srbiju, a da se u Srbiji političari hvale svojim radom, narod je sve siromašniji u izvesnom smislu, ojađeniji, a navodno bauk radikalizma se širi Srbijom. I postavlja se jedno pitanje, ako su svi radili tako fenomenalno, otkud ova zemlja sve manja i manja, a taj bauk sve izvesniji i izvesniji? Tako da, iz mog skromnog sektora, naime, ja rekoh, nisam član jedne stranke, nisam bio aktivan za bilo čije političke interese, moj autoritet su žrtve srpske koje sam beležio od 98. godine do sada. Iskoristio bih ovu priliku, ako mogu, par minuta zbog vaše publike, da ne ispadne tu došao čovek u odelu i kritikuje političare u Srbiji, ne znam se ko je šta je. Ja sam nezavisni producent koji je silom prilika 8 godina samostalno finansirao odlaženje na teren Kosova i Metohije u najugroženijim područjima i beležio stradanje ljudi. Vlada Srbije je dokumente koje sam realizovao stavila na svoj sajt, mene u člana Saveta za Kosovo i Metohiju Vlade Srbije i 2005. godina je bila markirana kao godina u kojoj bi i naša diplomatija, kao i naše političke strukture, trebale da progovore o čoveku na Kosovu i Metohiji i o njegovim ugroženim pravima. To je i bilo logično za očekivati s obzirom da su zvanični razgovori o statusu naše pokrajine započeli. Nažalost, nije se desilo. Ovaj dokument koji sam doneo ovde u studiju da bih pokazao vašim gledalcima i ovde prisutnima, štampao sam uz pomoć raznih individua i organizacija u Americi tokom protekle godine i on je na više relevantnih mesta predstavljen i bit će jedno od stalnih stvari koje će studenti političkih nauka u Sjedinjenim državama i drugim zemljama konsultovati da bi videli propuste KFOR-a i onih koji su bili nadležni dole. Ostaje jedno pitanje, zar je moguće da nezavisni producent, takozvani entuzijasta po mnogim od naših političara, treba o tome da obaveštava svet? Gde su se deli milioni evra naših državnih medija, naših ministarstava, da to čine oni? I zar je moguće da mi danas, na primjer, za razliku od gospodina Bajatovića i gospodina Srećkovića, ja zaista ne znam, nije ni bitno da li će Vuk Drašković biti izabran ili ne ponovo za ministra spoljnih poslova. Ono što je bitno, da Ministarstvo spoljnih poslova u toku 2005. godine još nije podnelo izveštaj šta je uradilo da bi dokumenti o stradanju Srba bili dostupni svetu. Šta su naši mediji, vrli novinari, nezavisni i ostali producenti, slobodni ljudi ili humanitarne organizacije ili nevladine organizacije učinile? Ajde da postavimo šta smo mi kao zemlja učinili da svi naši resursi služe žrtvi na Kosovu i Metohiji.
Ja koliko vidim ovde, dosta toga se uradilo kad su političari u pitanju. Oni su i imućniji, bolje žive, čak su neki naučili strane jezike za vreme svojih mandata. Pođite na Kosovo i Metohiju, uporedite život srpskog stanovništva i bit će vam jasno gde je diskrepancija. Ne radi se o Vuku Draškoviću, radi se o Srbiji. Da li Srbija može da progovori govorom nekog ko je zabrinut za čoveka ili govorom nekog ko je samo zabrinut za svoje političko preživljavanje? Ranđeloviću, pa sve ste nam iskritikovali kolege. Nažalost, pa neko mora da pravi show programe, pa ne mogu svi da plaču i da snimaju. Nema plakanja, pobuna. Dobro, dobro. Ipak je nešto vlada radila, gospodine Srečkoviću. Dajte vi meni pitanje da me cenzurišete. Ja vam cenzurišem pitanje. Dajte da pregledam to mišljenje. Bolje da vi čitate. Evo, pošto je gospodin Anđelović bio vrlo kritičan prema svim političarima, svim političkim strukturama i političkim strankama, ja mu predlažem da se kandiduje za predsjednika Srbije na narednim izborima, pa ukoliko građani Srbije o njemu budu prepoznali nekog ko na bolji način može da štiti interese ove države i građana Srbije. Ja ću imam bolji predlog, gospodin Šečković. Meni će to biti zadovoljstvo. Imam bolji predlog. Imam predlog za vas ovaj. Omogućite mi da ministar spoljnih poslova podrži dokument o stradanju ljudi. Gospodin Šormaz, pomozite mi da premijer vlade učini ono što je vlada sebe obavezala u januaru mesecu, da će uraditi medijsku kampanju o stradanju Srba. I gospodine Bajatoviću, učinite da dokument o stradanju Srba bude relevantan danas kad se govori o budućem statusu. A ostavimo predsjednikovanje nekom kome to možda više prija. Ja želim kada govorimo o Kosovu i Metohiji, koja je naša najveća i najbolnija rana i naravno najteži problem koji u ovom trenutku imamo, dakle, zaista ne želim da nastupam sa pozicije političara koji na bilo koji način želi da prikupe jeftine političke poene. I mislim da su sve političke stranke i sve državne strukture čine maksimum napora da bismo u jednoj vrlo teškoj poziciji u kojoj se u ovom trenutku nalazimo uspeli da očuvamo minimum naših državnih i nacionalnih interesa na Kosovu i Metohiji, što znači da Kosovo i Metohija ostanu u sastavu Srbije i da ono što je najvažnije preostalom srpskom stanovništvu omogućimo opstanak na Kosovu. Dakle, ne u smislu da neko može to da sumnja. Ne samo u smislu bezbednosti građana, već pre svega omogućavanja ekonomskih uslova da Srbi na Kosovu opstanu. Bez obzira kakav status za Kosovo i Metohiju bude na kraju kao rešenje međunarodne zajednice, Srbi će na Kosovo i Metohiji živeti ukoliko budu sigurni za sebe i za svoje porodice i ukoliko im se bude omogućilo da mogu da rade i da zarade za svoj život. O tome koliko je Vuk Drašković kao ministar spoljnih poslova učinio za Kosovo i Metohiju i Srbe na Kosovo i Metohiju zajedno i sa druga dva glavna pregovarača, premijerom Koštunicom i predsjednikom Tadićem, ocenjivaće naravno građani Srbije. Ono što svi moraju da znaju to je da u pregovore ulazimo iz vrlo teške pozicije kao posljedica politike koju su sprovodili Slobodan Milošević, JUL i Srpska radikalna stranka, zbog činjenice da mi već praktično 6 godina kao država nikakve ingerencije nad Kosovom nemamo. I mi zaista mislim da najvažniji i najbolji argument koji mi u ovom trenutku kao država imamo, to je da je danas Srbija jedna demokratska država koja naše interese na Kosovu brani argumentima koji su na našoj strani, ali isto tako i na način koji je razumljiv i prihvatljiv međunarodne zajednici. Dokle god bude postojala šansa da ostvarimo rešenje koje je za nas prihvatljivo, ja verujem dakle da će naš pregovarački tim koordinisanom i diplomatskom ofanzivom se boriti za naše interese na Kosovu. Ja se izvinjavam, ne, sad ćete pričati. Dajte malo dobro za emisiju, dajte malo drugi ljudi da pričaju. Gospodin Bajatoviću, vi ste prozvani, šta ste vi kao medijski magnet uradili? Ste pratili malo tu situaciju, samo pravite show programa? Pa nije tačno, znači pre svega, prvo, neću da se hvalim, ali ja sam bio, mimo onog što sam bio na Kosovu dok je sve to trajalo, to bombardovanje, to nametanje demokratije, ta operacija nekakvih anđela i svega ostalog, ali to je već nešto što je za nas. Prvo, lično sam na Kosovu vrlo često. Bio sam i 6 meseci posle Kumanovskog sporazuma i želim samo delom da odgovorim na ono što je gospodin Srećković ovde promovisao. Prvo, mi opet previđamo da problem Kosova nije nastao za vreme Slobodana Miloševića, on traje više od 100 godina. Da li je država Srbija od Prizrenske lige do danas imala najbolji odgovor na sve ono što su radili Šiptari na Kosovu ili danas albanski teroristi, to je neko drugo pitanje. Te demokratske zemlje koje danas podržavaju neke naše ministre, one su nas bombardovale zbog ljudskih prava, ali danas ne žele, Albanaca tada, ali danas ne žele da urade ništa te iste demokratske zemlje. Niti ih iko pita.
Pa ne trudimo se, ja mislim da je jedan deo pregovaračkog tima, ali sad zaista ne bih u imenima, ali 2 člana tog pregovaračkog tima meni lično su sumnjivo. Oni više, oni u medijskom smislu, pa opet ćemo početi polemiku gospodin Srećković i ja. Ja imam utisak da gospodin Drašković i gospodin Tadić više rade na tome da ubede Srbiju kako treba prihvatiti realnost, a to je samostalno Kosovo. Sada nije baš tako. Pa dobro, ne znam, moj utisak, evo možda ja grešim, na kraju krajeva ljudi će se u to uveriti, nego što se bave time da nešto. Mada moram da priznam, 17. marta gospodin Tadić, kad je bio onaj progon Srba, bar on tako tvrdi, je pozvao onog komandanta južnog krila NATO-a pa je nešto uradio. Ali od tada nisam zapazio da je ništa dobro uradio. Znači, ako neko poziva na to da je danas realnost da Srbija treba da prihvati Kosovo, stav SPS-a i moj lični stav da mi to nikad ne treba da uradimo. Što se tiče Srbije, to nikad ne treba uraditi. Dakle, ali samo imam još samo 2 rečenice pa da ubrzate emisiju kako vi kažete. Pa mi smo se jako dobro od dolaska ove demokratske vlasti u Srbiju potrudili da uništimo naše bezbednosne, vojne, na ekonomskom planu ništa nismo uradili, nema poboljšanja, pa ne možemo na ekonomiju da branimo Kosovo. Dakle, zatiranjem vojske i policije, što su obeleže države, i krajnje lošom diplomatijom, mi samo pomažemo da se Kosovo... Pa dobro, ako vi evo imate bolje odgovore, znači mi ništa ne možemo da učinimo. Mene interesuje, a evo i gledaoci postavljaju to pitanje nekoliko puta, imaju razne pitanje, stvarno su super, hvala vam što se javljate, ali okrenut ću, ko vlada danas Srbijom? Znači, svi ste vi na neki način na vlasti, ali ko danas vlada Srbijom? Jel to ima nekoliko centara moći, da li ste vi sinhronizovani? Gospodine Šormaz, da li vlada ili vlada predsjednik ili vlada opozicija koja ima neke centre? Svako po svojim ingerencijama na osnovu Ustava. Znači, vlada Republike Srbije svakom slučaju u najvećoj meri kao izvršna vlast, parlament kao zakonodavna vlast koja kontroliše vladu. Ko vlada? Pa u vladi se ne svađaju. Pored toga, naravno, deo izvršne vlasti ima i predsjednik Republike i neke svoje ingerencije ko vlada. Vlada se na način koji ovaj ustav, koji nije najsrećniji, ali onoliko koliko on omogućava, tako se vlada. Ja moram da kažem da svi mi snosimo odgovornost za ovo što se dešava na Kosovu i Metohiji. Ja se lično osjećam odgovornim. Recimo, reći ću gospodinu Srećkoviću, ako smatra da je kriv režim Slobodana Miloševića i svi onih koji su u to vreme učestvovali, sigurno da postoji krivica i za loše vođenu politiku ili neke loše procene, što se sad dobija onom narodu dole o glavu, ali onda snosimo odgovornosti mi jer smo 10 godina bili nesposobni da ih smenimo sa vlasti, a u velikoj meri su dobijali glasove i ljudi na Kosovu. Naravno, promenilo se mnogo toga. A šta se to promenilo? Pa promenilo se pre svega slika... Poboljšao se položaj Srba na Kosovu? Ne, nije se poboljšao. Pa kako to došla demokratija u Srbiji i valjda je trebalo se poboljšati taj položaj? Pa izvinite, od prvog dana od kad je ova vlast u Srbiji, ona nije imala ni jednog trenutka ingerenciju, znači nikakvu nad teritorijom Kosova i Metohije, jer je, pa beleži redovno, pa eto vidite, to je taj problem. Znači beleži redovno, medijski je, i tekako su zločini nad Srbima prisutni, u Srbiji ne kažem da nije moglo, pa istog trenutka kada se dogode. Pogrom, jel možemo da koristimo pogrom kao primjer? Možemo. Kažite mi, molim vas, šta je po vašem sećanju kao čoveka koji predstavlja ovde Demokratsku stranku Srbije, ostalo da ste vi videli na televizoru 19., 20. i 21. marta? Šta ste vi videli? Na kojoj televiziji? Na televiziji u Srbiji. 19., 20. i 21. marta. Šta ste vi videli? Sad me pitate, znači, ali praćeno je... Znači, evo samo... Pa, znate, pitam vas, vi se bavite time, ja se bavim mnogim stvarima, zato vam kažem. Pogrom je ostao medijski primer, egzemplar nemara Srbije prema ljudima na Kosovu i Metohiji. Jer jednostavno mi nismo imali čak ni sliku o tome kako izgledaju naše svetinje, a do njih smo mogli da dođemo ako bismo upalili automobil i poneli kameru pod ruku. Na sreću, uz podršku moga prijatelja Svetomira Stefanovića, obišao sam Kosovo i Metohiju ta 3 dana, zabeležio šta je bilo, dao gospodinu Čoviću, gospodin Čović dalje prosleđivao i dao vašem predsjedniku.
Ja imam pasoš srpski, jugoslovenski pasoš. A mislite, pored toga još. Ne, imam još jedan pasoš. Koji? Koji sam koristio dole, američki pasoš. Zato vas pitam, američki pasoš ste imali, mogli ste da idete, a recimo predsjedniku vlade tih dana nisu dozvoljavali da uđe na Kosovo i Metohiju. Šofer kola koji su dobijena od koordinacijog centra imao samo jugoslovenski pasoš. Znate li da predsjedniku vlade nisu davali tih dana? Čujte, nemojmo sada da banalizujemo stvari, radi se o ovome. Vi kažete da niko nije hteo, a vi ste bili tih dana. Pazite ovo. Pa ne može onda da bude predsjednik vlade Republike Srbije. Reč je ovo, nemojte, samo da završimo ovo. Ovo što je gospodin Bajatović pitao šta je učinjeno u 6 godina, to nije tako loše pitanje. Vi niste jasno tu odgovorili, ali ste pomenuli medijski je slika prisutna. Evo, ja vam odgovorno sada tvrdim, ja vam odgovorno tvrdim da medijski slika o stradanju Srba na Kosovo i Metohiji ni izdaleka nije zadovoljavajuće prisutna, a kao razlog ili dokaz mogu da vas zamolim ovo. Neka nacionalna arhiva RTS-a uporedi se sa arhivom koju sam skupio 1998. godine, da vidimo koji su lokaliteti i kada od njih zabeleženi, a koji od nezavisnih producenata. I po tome ćemo gledati. Ma ja mogu sa tim da se složim sa vama, zato što je vama je bilo očigledno lakše da dole budete prisutni nego RTS-u. Što ne kažem da onda RTS nije trebao da koristi taj materijal. Nije bilo bitno šta zabeleži naša televizija, bilo koja naša televizija, nego šta rade strane televizije gde se donose... A naravno, ima i naših televizija, Most koja radi non stop. Ajde da podsjetimo gledalce koliko smo puta mogli da vidimo ove strašne slike iz ovog kafića u Mitrovici pre neki dan kad je bačena bomba. Znači danima i dan danas, pa sa ranjenim Srbima odakle. Za što se mučite? Ne mučim se uopšte. Samo da vam pomognem, izvinjavam se. Ne, naprotiv, hoću da vas podržim. Malo naš kolega s moje desne strane preteruje. Da vam kažem nešto, vi vrlo jednostavno možete da posmatrate kako danas u Srbiji ko gleda recimo na neka pitanja, na primjer na pitanje ratnih zločina koji su učinjeni nad Srbima na Kosovu i Metohiji. Ne kažem ratni zločin, ubistvo je ubistvo, ne delim uopšte. Ali naši političari, tačno možete vidjeti kakav odnos imaju. Možete samo uzmite ko je nazvao recimo Ramuša Haradinaja zločincem, a ko spominjući ime Ramuša Haradinaja se nikad nije usudio da kaže da taj isti koji je tamo izigrao nekog premijera, pa bio u Hagu, pa danas kao kriminalac strada Kosovom, sme da ga tako nazove. I vidjet ćete ko u Srbiji... Najveći zločinac na Kosovu. Molim? Pa ne, samo hoću da kažem da na našoj sceni postoje političari koji kad razgovaraju sa Ahtisarijem, ne smeju da spomene da su nad Srbima činjeni zločini. I postoji onaj fond političara ili stranaka koje pripada i vaša stranka, koja se najzad usuđuje da kaže da, bilo je zločini nad Srbima. Najzad? Pa šta smo mi radili za vreme? Ja samo hoću da vam pomognem. Pa dobro, i ja sam učestvovao u ratu i bio za topom, isto kad su nas ti anđeli bombardovali kao i vi, ali se ne hvali. Zašto postoje stranke koje ne smeju da kažu? Pa šta nas briga, građani će o tome da odlučuju, mene to ne interesuje, znači te stranke će same da... Nije neka klopka zamka, izvinite, molim vas, oteli ste se kontroli, čekajte brzo jedna pauza, sviramo pa se dogovaramo malo drugačije da bude to. Gledalci, koja bi pesma bila zajednička za sve goste kada bi činili jedan orkestar? Jo, možete jednu pesmu da izaberete? To ćemo za kraj da pevamo Isidora, ja bih zamolio... A nek razmišljaju. Neka dođu naši prijatelji iz Groša da se malo promeni ovaj ton. Reže neka pripremi reklama, aplauz za Groš, dakle da ne zaboravimo... Da nas spasava. Beltona, sportska oprema, novi podzemni prolaz, interijer Comex i ovi čuveni kondomi Trojan, Aksom, Beograd. Ajmo malo reklame pa idemo da pevamo. Ovaj program omogućili su vam Premium kondomi Trojan. Beltona, podzemni prolaz ispod McDonald'sa, kompletna sportska oprema za proleće i leto, za fudbal, košarku i odbojku, patike Nike, Reebok i New Balance, originali po izuzetno povoljnim cenama. Beltona, podzemni prolaz ispod McDonald'sa. Ovaj program omogućili su vam Premium kondomi Trojan. She wanted, yet she let me down. When she saw me crying, she said I had no heart. When my heart was bleeding, she turned around and left. Girls don't cry for Louis.
to judge me? Who are you to take her side? She cheated on me, mister. Told me nothing but lies. I just had to teach her not to overstep the line. Girls, don't cry for Louis. He wouldn't waste a tear on you. When you walk the streets for Louis, you ain't walking down the avenue. I bet Louis on an early morning in a lazy part of town. I was tipsy and feeling kinda lonely. Louis offered me his arms. He said, "You and I will burn this town." He said, "You and I will burn this town." Grupu Grož i Sidora. Sidora, oni su se zaista oteli kontrole. Ajde malo da im postavimo pitanje gledalci. Su besni i Ajde, molim sada vas. moramo zaista bez cenzure da čitamo sva pitanja. Ajde, Evo brzo prvo, samo. da li političari znaju koliko je Srba poginulo na Kosovu posle rata? Neka U jednoj političari rečenici. odgovore. Šta se sad dešava? Ne znam tačan broj, ali znam za ono vreme dok sam ja, znači za vreme ulaska KFOR-a, u prvoj godini čini mi se da je bilo 1200 i nešto onih koji su samo nestali. To je od maja do septembra To kažem dok sam ja bio. 1998. Oko 2500. Broj poginulih Srba je oko 2500 i 2500, oko vidite da 150 znam. crkve i manastira je ili oštećeno ili potpuno uništeno I nakon dolaska. 40.000 kuća. Jeste. Ajde da recitiramo. idemo Da, dalje. Ma nema licitacije, 2500 otprilike. Strašno su podgrijali strasti gospodin Srećković i gospodin Bajatović, tako da se javljaju baš i različiti navijači, tako da imamo za SPS nek se sklone, za ostalo neka saopšte kosovskim Srbima da je Kosovo nezavisno, da ih više ne lažu, a zatim za tu nema gospodina pitanja. Srećkovića, da li je problem Kosova počeo od Slobodana Miloševića ili mnogo ranije? Ne, naravno da nije od Slobodana Miloševića. Problem Kosova i Metohije je počeo još od Prizrenske lige. Nažalost, nakon Drugog svjetskog rata, srpski komunisti su doneli odluku da se Srbima koji su izbegli od baliste za vreme Drugog svjetskog rata zabrani povratak na Kosovu i Metohiju, a finiš naše katastrofalne politike je bio od 90. do 2000. godine, kada je politiku na Kosovu i Metohiji vodio Slobodan Milošević i na kraju je kapitulirao nakon NATO intervencije. Hvala. Kaže, pozdrav Isidori, neka više Isidora priča malo Miša manje. Ja se s tim slažem, biće mirniji ton emisije. Ne pričam li ja, oteli su se kontroli ovi političari. Zatim, kaže, gde su Isidora i Pajkić proveli popodne i zašto ga nema na ekranu? Nisu nas pustili u hotel pored da se odmorimo 2 sata, tako da sam čučala na Belamiju, evo iskreno, bez cenzure. Kako mogu da pričaju o Kosovu naši političari kada smo mi sami oslobodili 2000 zločinaca s Kosova? Bajatoviću, koga smo to pustili? Nisam to ja oslobodio. Znam, nego pitam ko je. Vlada pokojnog premijera Đinđića ili možda neki drugi koji su bili u njoj, koji čim su došli na vlast odmah su pustili sve one koji su bili zatvoreni kao teroristi. A evo za vas pitanje, da li vam je žao što je Milošević otišao u Hag? Meni je žao što je Slobodan Milošević ubijen u Hagu. Dobro. Zašto se pojedini gosti u studiju prepucavaju kad su vrlo dobro plaćeni? Jeste dobro plaćeni? Kako se uzme? Bravo, gospodine Srećkoviću, muka mi je više da stalno svi kažu da su dobro plaćeni. Ja sam zadovoljan. Ja sam također zadovoljan, još sam zadovoljniji činjenicom da u Srbiji prosječna plata 2000. godine bila 35 evra, danas je 250 evra. Dakle, postoji ipak značajan... Izvini, 22.000 dinara, znači skoro 300 evra. Zbog toga što imamo jačanje kursa dinara odnosno na evro poslednjih 2 meseca. Slažem se, dakle, životni standard raste kontinuirano, mnogo sporio je od toga kako bi građani Srbije želeli, ali ulazimo u poslednju trećinu procesa ekonomske tranzicije i ja se nadam da ćemo za 4 do 5 godina uspeti da konačno dostignemo manje razvijene zemlje Evropske unije. To je zapravo ono što građani Srbije jedini žele. Ajde na pauzu, ovo je optimistički, bravo! Gospodine Šormaz, da li ste odveli ženu na bračno putovanje? Nisam.
Jao, hoćemo da ga pustimo da odvede ženu na bračicu? Nisam zbog obaveze, eto, neodgovorno se vozi. Pa to nije fair. Nije dovoljno plaća. Pa to stvarno nije fair. Evo, ja molim vladu Srbije da vas pusti da odete na bračno putovanje. Pa nije meni vlada Srbije, ja sam u parlamentu, parlament je ozbiljan, 250, pa Marković. Ne, šalim se, znači ja imam obaveze i u stranci kao potpredsjednik izvršnog odbora. To je vlada stranke. I onda unutar stranke. Ali morate svi da idete vi političari na svadbena putovanja, jer tu je ključ naše sreće, je li tako, Miša? Potpuno se slažem, ja bih odmah krenuo na jedno takvo putovanje. Još samo da se oženim. Oženite se. Ima vremena. Ajmo dalje za pitanje. Dalje pitanje. Pošto je Blic pokrenuo akciju Biramo žensku vladu, neka gosti nabroje po 3 imena žena koje smatraju pametnim i u kom ministarstvu bi se našla Isidora. To ste vi naručili, Isidora. Nisam majke mi, evo Ivana. Evo, ja bih Isidoru predložio za šefa BIA, pošto voli da se bavi, pošto volite da se bavite bezbednostnim strukturama i svesni ste činjenice da to u Srbiji dalje jeste problem, mislim da biste vi bili jako dobri. Mislim da bi to Danica bolje radila. Možda možete u tandemu da probate. Vrlo rado da otvorimo te dosije. Šta samo 3 imena, dajte više ženskih imena, mnogo zanimljivih žena. Pa ima mnogo, ali dobro, ja ne bi sada nabrajam jer bi nabrajao bi iz Demokratske stranke Srbije. A što se tiče Isidore, pa više mesto Srđana Đurića, recimo, za hvala vam, da. U stvari ne šefa kabineta, nego spokesman vlade. Kako se zove? Kancelarije za saradnju s medijima, da. Mislim da Isidora ima više afiniteta prema bezbednostnim strukturama. Bezbednostne strukture su u odličnoj situaciji, bolje nego ikad. Verovali ili ne, u BIA je ostalo svega 9 ljudi starijih od 50 godina koji rade, tako da primaju se trenutno mlađi od 27 godina sa prosekom preko 9 na fakultetima, najboljim u Beogradu i inostranstvu. Naši, znači, kadrovi najjači, najbolji frajeri su trenutno u BIA. Evo dame, najbolji frajeri su u BIA. Gospodine Bajatoviću, dajte mi 3 imena i mene negde rasporedite. Što ja znam, mislim, stvarno postoji dosta imena, što ne bismo razmislili o nekome koga možda ne znamo, a ima prosek preko 9, što kaže gospodin Šormar. Svi ćemo nabrati iz svojih stranaka. A što se vas tiče, ja bih vas stavio u ovo ministarstvo za brigu o deci i porodice. Vi imate odličan rečnik na tu temu, još samo da vas poslušaju. Hvala. Sidora, odlično ste prošli. Dobro, kad niko nije ponudio Ninoslav nije dao ništa. Da budete konzul na Kosovu. Pa sad, mislim, ništa, Ninoslave, 3 žene. Pa ja nisam političar, tako da nisam naviknut na te varijante da se ljudi šalju na pozicije i kalkulišu. Ja bih recimo po lepoti pod brojem 1 i po pameti pod brojem 2. Sad, to je krajnje subjektivan izbor, pa bolje da ga ostavim za sebe. Znači, opet Isidora. A naravno, Isidori bih dao recimo možda Ministarstvo kulture. Siguran sam da bi radila bolje nego današnje Ministarstvo za kulturu. 3 sjajna predloga, se dobro čitate, zato brže ostala pitanja. Možda imaš nešto zanimljivo? Pa nešto s robnim kućama, ne razumem, gospodine Srećkoviću, nešto vas pitaju šta se dešava sa robnim kućama. Ovo se sve dogodilo već. Robne kuće su prešle u ingerenciju Ministarstva za privredu i privatizaciju. Nažalost, zbog politika koja je vođena od 90. do 2000. godine u tom sistemu, kompanija se nalazi u jako teškoj situaciji, trenutno u stečaju. Ja se nadam da će Ministarstvo za privredu i privatizaciju uspeti da nađe strateškog partnera koji će ipak omogućiti da se robne kuće oporave, s obzirom da robne kuće zaista imaju najelitnije lokacije i u Beogradu i u svim značajnijim srpskim gradovima. Ja zaista verujem da ta kompanija ima budućnost, ali potreban je strani kapital i neki ozbiljan strateški partner. Jedno pitanje za sve naše učesnike. Koju je knjigu objavio Miloš S. Milojević iz srpske istorije? Miloš S. ne znam. Ništa ne znam. Kao dobro. Evo jedna gledateljka, da ne, boga mi gledalac, kom ću ja da poklonim knjigu. Odlično je pitanje, da malo izađemo iz mračnih tema za Isidoru. Da nije srećno udata i da nije zaljubljena u svog muža, koga bi od ova 4 džentlmena u studiju izabrala za svog ljubavnika? Aplauz. Neću odgovoriti, ali odlično pitanje. To je jedno skriveno pitanje, trik pitanje. Ovde ima više džentlmena. Da, apsolutno. Ne smijem ovo da pročitam. Ne smijem ovo pitanje pročitam, jer će opet da se posvađaju gospodin Bajatović. Neće, čitajte, brzo samo. Dakle, nije li za gospodina Bajatovića, nije li se Ibarska magistrala dogodila posle izlaska Vuka Draškovića iz DOS-a?
Pa ja sam sve vreme, čak sam i obećao nekim svojim prijateljima da se neću raspravljati oko gospodina Vuka Draškovića sa gospodinom Srećkovićem, ali prosto ne mogu. Pa ja sam rekla. Pa vidite, da vam nešto ne, ali ipak ne mogu da ostanem. Pa pasite, vi sad pitate jedno ozbiljno pitanje. Da, taj događaj je dobio sudski epilog. Ja sad ne znam kako je pravosuđe u Srbiji, ne bi ga komentarisao. Moje lično mišljenje je da se presude mogu izricati na ovaj i na onaj način. Što se mene tiče, ono od čega ja polazim u slučaju Ibarske magistrale jeste da ono što gospoda iz demokratskih opcija zovu Miloševićevim režimom nije imao nikakav interes da ukloni gospodina Draškovića. Osim toga, čisto sumnjam da oni koji su kasnije pomogli DOS-u da dođe na vlast, a to je ista ekipa koja se danas sudi, da su baš 3 puta promašali. Ali to je moje privatno mišljenje u svemu tome što ide. Dakle, taj slučaj je dobio sudski epilog i ja ne želim da ga drugačije otvaram. Mogu da govorim o svojim političkim stavovima. Ja moram da odgovorim zašto je gospodin Bajatović blago rečeno nepristojan po ovom pitanju, jel? S obzirom dakle da su... Kako to mislite, gospodine Srećković? Dakle, vrlo je jasno... Vi ste puni pristojnosti. Dakle, vrlo je jasno, svi sudski organi su sve utvrdili. Dakle, Slobodan Milošević, nažalost još uvek predsjednik vaše stranke, iako više nije među živima, je bio nalogodavac svih političkih ubistava u Srbiji. U procesu vezani za ubistvo Ivana Stambolića i drugi pokušaj ubistva Vuka Draškovića koji je bio u Budvi, sud je ustvrdio dakle, da je Slobodan Milošević naredio ta politička ubistva, a Radomir Marković, dakle šef državne bezbednosti koja je za račun nedemokratskog režima je u svrhu produženja nedemokratskog poretka ubijala političke protivnike, je na tom suđenju vrlo jasno rekao za slučaj pokušaja ubistva Vuka Draškovića u Budvi, sada Radomire moraš da završiš ono što nisi uradio na Ibarskoj magistrali. To je uvedeno u sudskim spisama, to je dakle jedan od vođa terorističkog režima Slobodana Miloševića, Radomir Marković rekao u svedočenju Sidora, opet su se otekli kontroli, molim. Sve jasno. Ne, pa čekajte, mislim, ja ovo prosto neću da ostavim ovako, dakle, što se mene tiče, da nešto, pa neka završe sudski organi, ja samo ne vidim da je Slobodanu Miloševiću... Završili su i sve utvrđeno. Pa jesu, gospodine Srećković, ali vi ste malo izašli iz toga, ja ne vidim, niti želim da branim na taj način Slobodana Miloševića, samo hoću da vam kažem da nije izrečena nikakva presuda Slobodanu Miloševiću. Nažalost, ni u Hagu. Su prošlost, ne treba se mnogo shvatiti. Pa slažem se ja sa vama. Evo i kažu gledalci dok će se pominjati Slobodan Milošević i šta ste vi učinili? Evo sad ću da vam kažem dokle, dakle, mi, nažalost, najveći problem današnje demokratske Srbije u proteklih ovih 6 godina jesu zapravo političke hipoteke koje su ostale iz perioda Slobodana Miloševića. I nekretnine i hipoteke. Jer u procesu ulaska u Evropsku uniju, partnerstvo za mir i NATO, od Srbije se ne traži ništa više nego što je traženo od Češke ili Poljske ili bilo koje druge zemlje koje su danas srećne, normalne i ekonomski razvijene zemlje. Svi naši dodatni problemi su vezani, nažalost, za period dok je taj čovjek vladao, a ja se nadam da među svim liderima stranaka demokratskog bloka konačno sazreva svest da više ni jedan pojedinac i ni jedna hipoteka iz prošlosti neće biti na putu ove države i nacije. Verujem kada konačno budemo rešili problem saradnje sa Haškim tribunalom, da ćemo sve probleme vezane za Miloševićevo nasleđe konačno rešiti i da tog čoveka više nikada nećemo spominjati, jer treba ga se zaista nerado sećati s obzirom na sve što radi. Mogu ti dobro kratko Znate dok će se spominjati Slobodan Milošević? Spominjati će se sve dotle do gospoda koje danas vode Srbiju, a sebe zovu blokom demokratske provinjencije, ne mogu ovom narodu opakožu rezultat na planu onoga što su im obećali 5. oktobra kad su ih ovi dovodili na vlast. Sve dotle će se spominjati Slobodan Milošević. Ajde, nemojte više da ga spominjete. Taj Slobodan Milošević ispada najviše treba ovoj gospodi, znači da bi ostali na vlasti. Jer nemaju šta drugo da kaže ovoj narod, pa mislim na Srpski pokret obnove i njima slične. Dobro, završamo sa Slobodanom Miloševićem. Ne, evo jednu rečenicu moram. Ajde pa nešto da vas pitam. Ali samo jednu rečenicu, nema problema. Znači, ne da se bavimo kao izvršna vlast, pričam sad za vladu Republike Srbije koju vodi gospodin Koštunica, problemima samo iz perioda Slobodana Miloševića, nego se bavimo mnogo i starijim problemima iz Titovog vremena koji moraju sad da se razrešavaju, ali nemamo pravo da kukamo i po meni niti da spominjemo sav taj period, jer smo se borili da dođemo na vlast da bismo sve to popravili. Narod nas je izabrao i sad nam je dužnost to da radimo i sve to da popravimo i zbog toga mi iz DSS-a i ne spominjemo sve te probleme i ne vadimo se ni na koga ko je loše radio politiku, nego stojimo iza onoga što danas radimo i ne pravdamo se lošim rezultatima iz ranijeg perioda, iako se slažem da su bili katastrofalni od 45. od kako je ušla ruska vojska, to jest sovjetska i Kobujagi partizani dobili rat
pa do dana današnjeg... Kratke su vam ovo 2 rečenice. Evo, jedna rečenica bila, sad sam stavio tačku. Gospodine Čarlac, nešto drugo da vas pitam sada. Pošto ste otvorili priču o tome šta radite, znači ne bavite se ovim, ajde da ne bude samo priča 600 godina kosovske drame, pa haška drama, pa katastrofičnost 1,5 miliona, 2 miliona zaposlenih. Ipak se valjda nešto i lepo događa, nacionalni investicioni plan. Oženio se čovek, gde ćete lepše. Pa da, to je optimistički, naravno, ali mora da ima neke argumente kad je to radi. Nešto se valjda i lepo događa. Ajde nam recite šta, ima nešto tu dobro? Da ohrabrimo malo ljude, da malo i pevaju. Kako nema dobro, znači ima koliko god hoćete dobrog. Evo, malo pre rekao gospodin Srećković. Problem je u Srbiji što se vrlo brzo zaboravlja kako je bilo. Znači, plate su bile 35 evra ili 70 maraka prosečne, sada su 300 evra, evo već skoro. Evo, izvinjam se, pitanje vezano za to. Baš pitaju gospodina Srećkovića i vas. Da li poslodavac ima pravo da da lični dohodak od 5.000 dinara? I plus da plati... Ne, lični dohodak od 5.000 dinara može da se da samo nekom sa nižom stručnom spremom, dakle sa najnižom stručnom spremom. Znači mi magistri ne bi trebalo. Ne bi smelo. Jer je tačno, država je tačno odredila, dakle, koja je najniža platna osnova u skladu sa stručnom spremom. Eto vidite. I tu je inspekcija tržišta rada vrlo stroga i ukoliko neki gledalac ima problem, treba da se javi inspekciji rada, sigurno će to jako brzo rešiti. Znači, ukratko, investicije su sve veće i veće. Tačno je da imamo spoljno-trgovinski deficit o kome smo pričali pre neki dan, gospodin Srećković i ja, ali on... I gospodin Todorović, ali on je čak i potreban u ovom trenutku našoj privredi, jer to je konkurencija, znači mi proizvodimo čokolade, ali uvozimo čokolade, jer da pitamo da li deca radije kupuju Milku ili Najlepše želje. Znači moramo da nateramo naše proizvođače da budu konkurentni, da bi mogli da mi izvozimo Najlepše želje, kao što Švajcarci izvoze Milku, Nestle ili šta ja znam. Znači sve je to u redu. Tačno je da je veliki broj nezaposlenih, ali bio je... I da proizvedete klinac jaja, više ovih kinder jaja. Da, klinac jaja može. Klinac jaja, evo ideja. Odlično. Znači, tačno je da ima milion nezaposlenih, ali nije tačno da je povećan broj nezaposlenih, nego su ranije bili fiksni. Tačno da je 30% povećan, recimo, izvoz u odnosu na prošlu godinu. Pa je isto tako tačno, znači ovo što sam rekao za plate. Šta mi to izvozimo? Pa je isto, izvozimo iz mog grada, ja sam Smederevac, $400 miliona na godišnjem nivou izvoz. Čelika. To smo mi ljudi od čelika. Izvozimo u Pirotu tigar gume, skoro kompletna proizvodnja. Izvozimo poljoprivredne proizvode, izvozimo mnogo toga. Mnogo toga izvozimo, ne kažem da je dovoljno, jer naša privreda nije konkurentna privredi u zemljama Evropske unije, pa i drugima, s Američkim državama, Rusiji i Kini. Vidite da smo došli na to da moramo sa Kinom da razgovaramo, nekada smo mi, naša roba je bila daleko kvalitetnija od njihove. Ali imamo još, evo izvoli. Dopunio gospodine Šormaza oko toga šta mi izvozimo. Dakle, naša farmaceutska industrija je vrlo jaka i ljudi svi treba da znaju da je Hemofarm primjera radi 3. izvoznik lekova u Rusiji. Pre nekoliko meseci je otvorena fabrika lekova u Rusiji, izvozimo nameštaj, izvozimo konditorske proizvode i izvozimo naravno i prehrambene proizvode. Mi treba da se trudimo... Gospodin Dinkić da je drugi izvozni produkt obuća, što je bilo frapantno. Pa nije frapantno, zašto frapantno? Dakle, postoji veliki broj... Ali privatni sektor. Ne, postoji veliki... Ručno rađene cipele. Postoji veliki broj... Domaći, ja samo kupujem domaći. Postoji veliki broj... Ja sam bio inicijator te ideje. Za kampanju kupujemo domaći. Pitali ste za cipele, samo da govorim da kaže zašto je zanimljivo. Dakle, veliki broj malih i srednjih preduzeća u Srbiji ima takozvane sporazume o lovom poslovima sa Italijanima. I veliki broj italijanskih brendova se danas proizvode u Srbiji. To je ono što je primjer zanimljivo što ljudi ne znaju. I ono što je također vrlo važno, dakle, s obzirom da su male i srednje preduzeća nosioci razvoja svake tradicionalne ekonomije, pa će tako biti i u Srbiji i jeste u Srbiji, prošle godine je bilo rast broja zaposlenih u privatnom sektoru čak 11%, što zapravo pokazuje u kom pravcu mi treba da idemo. A što Srbija bude brže rešavala ove političke probleme i političke hipoteke koje su nam ostale, time će i država naravno imati veća sredstva u budžetu i bit ćemo u mogućnosti da izdajemo veći nivo finansijskih sredstava za povoljne kredite za razvoj malih i srednjih preduzeća. Mala i srednje preduzeća su budućnost političara, previše opšira, mogu bi 3 dana da nam predstavimo. Jeste vi oženjeni, gospodine? Ajde, nastavite sa tim investicioni plan. Znači, nacionalni investicioni plan je evo nešto što se sada dešava u Srbiji sa preko milijardu evra
Pre svega, znači... Čekajte, a zašto se to zove investicioni plan, a kupujemo recimo krevet u zdravstvu, pa kultura, je li to prava investicija? Pa zašto da ne ova investicija u kulturu, zašto da ne? A vi imate menadžment i u kulturi, evo Isidora to radi mnogo bolje od nekih drugih pisaca, zato se njene knjige bolje prodaju, a država od toga naplaćuje porez. Znači, znate zašto da ne? Šta me je pitao, da li će se možda desiti da se tih €1.000.000.000 ili ne znam već koliko možda potroši za održanje na vlast ili će se zaista upotrebiti za investicije? Nije loše da ova vlada odgovori i na to pitanje. Evo, odgovorit ću vam na to pitanje. Šta ako novac ide u skupštine opštine gde je, recimo, gde imamo predsednika opštine iz SPS-a? Ništa nisam primetio da se oni žale na novac iz nacionalnog investicionog plana. Što mi sad ideološki odgovarate? Ja sam pitam da li se vlada, meni kao nekoga ko podržava vladu, tako interesuje da li će to zaista biti potrošeno za investiciju ili će možda biti potrošeno. Ima li neka tema gde oni neće da se svađaju? Mene interesuje svadbena putovanja, ali vi me ne puštate. Evo, znači, pošto mi nije dozvoljeno da odgovorim, ako dozvoljavate, jedna rečenica. Znači, nacionalni investicioni plan je omogućen zahvaljujući dobroj privatizaciji, preko 3 milijarde evra, u stvari oko 3 milijarde će biti ove godine stranih ulaganja, suficit u budžetu druga godina za redom, znači kao država manje trošimo nego što smo predvideli, jeftiniji smo kao država i zahvaljujući svemu tome imamo investicije, pre svega u infrastrukturu. Ozbiljni investitori za gradnju, ne samo putevi, znači vi na jedan plac, da biste imali greenfield, takozvanu investiciju, da bi neko napravio poslovni objekat iz ledine. Mi smo dužni kao vlast da do te ledine dovezemo, napravimo asfalt, po mogućstvu prugu, znači gas, struju, vodu, kanalizaciju i savremenu telefonsku mrežu, jer bez interneta nemate savremeno poslovanje. To je to što se radi iz nacionalnog investicionog plana. Naravno, zakonodavni okvir, ali ovaj parlament to radi, 258 zakona, rekord u Evropi, a kamoli u Srbiji, ikada. I jel se svi primenjuju? Primenjuju se. Svi se primenjuju. Pa evo sad će i ovaj zakon o radiodifuziji. Ajde da damo malo reči. A počeo je Bajatović da postavlja pitanje. Pa vidim, ali gospodine Srećkoviću, jeste vi vodili svoju ženu na svadbeno putovanje? Nažalost nisam. I ljuta je zbog toga na mene. Jel vidite, gospodine Bajatović, još recite i vi da niste vodili svoju ženu. Jel imate ženu? Ja nisam, zato što nisam oženjen. Dobro, znači ja predlažem da gospodina Bajatovića oženimo, evo ovde se puno gledateljki javilo, veoma zainteresovanih da uspostavi bliže kontakte s vama, a ja predlažem da gospodin Dinkić uvede da se ne plaća PDV na svadbeno putovanje i da se to odbija od poreza. Hoćete me podržite u toj akciji? Podržat ćemo se, ja vas molim da dalje podržavam da čitate pitanje. Kako da uđemo... Kako da uđemo u Evropu kada ne poštujemo odluke Vrhovnog suda Srbije? Ozbiljno pitanje, zaista ne znam ko će da mi tu odgovori, ali jedna mučna tema. To kad dođe ministar Stojković, pitaćemo kako se poštuje odluke. Preciznije. Evo, Skupština Vojvodine, na primjer, ne poštuje odluke u kojim je vraćena vezano za grb i znak, na primjer. Aha. Ta vlast u Vojvodini. Dobro, pa pitali ste za primjer, ja samo kažem. Recimo, tamo postoji ideja da bude grb i zastava, kao da je Vojvodina država, protiv čega smo, naravno, čini mi se svi ovde, a tamo nisu baš svi. Isidora, bit će mnogo ljuti gledalci ko svima ne odgovorimo. Evo, odgovorit ćemo. Ja zato vidite da i ne pominjem telefona, 510-36, 510-37, previše pitanja, nećemo stići da odgovorimo. Za Isidoru, zašto češće nije u Nišu, bila je divna, hvala velika, evo sad ću biti stalno u Nišu, jel da? Slažemo se. I jedna divna čitateljka, Antić Slavica, koja ja sam imala jednu knjigu, ali zbog zaista lepih reči koju uputila meni, ja ću kupiti još jednu knjigu i dati Slavici. Šta kupiti? Napisat ćete večeras još jednu. Mišo. Mama tola, dobro ide ovaj. Ima još pitanja gledalaca? Pa za sad nema, sve smo pročitali. Pa da. Dobro, imamo li mi, gospodo, da ispričamo našim gledalcima još nešto lepo? Imamo li još neku temu oko koje nećemo da se svađamo? Oko svih tema smo imali konflikti. Ovo smo se dogovorili za svadbena putovanja, PDV i oslobađanje od poreza. Ajde sad da recite ovako, postavili ste puno pitanja oko nacionalnog investicionog plana. Vreme. Pa da li ste vi kao socijalisti konsultovani oko toga? Pa vi podržavate vladu, kako sad pitate? Pa znate šta, mi nismo deo izvršne vlasti, znači mi samo u parlamentu podržavamo vladu. Dakle, odnosno dajemo im dovoljan broj glasa. Pa ta vlada bez vas ne bi mogla da funkcioniše? Pa, pravo da vam kažem, meni je neka strašna žao što nisam opozicija, ali prosto nismo imali izbora. Nekako vam ide da ste uvek na vlasti, gospodine Bajatović. Pa meni, nažalost, ja sam kasno došao.
Ali ne može da išta se vratite. Gospodine Srećkoviću, ja vam ponovo, znači, savjetujem, kad vam se toliko ne sviđaju socijalisti, vi izađite iz vlasti kao moralni ljudi. Zašto da vas podržavaju takvi zločinci kao što smo mi? Ajmo, gospodine Bajatoviću, da razjasnimo stvari. Dakle, jedini razlog zbog koga vi podržavate ovu manjinsku proevropsku i demokratsku vladu jeste što vam je to bio jedini način da opstanete na političkoj sceni. Isto tako kao što ste vi već međusobno svi već odregli Slobodana Miloševića, ali očekujete taj vaš kongres koji ćete izgledati. Znate kako će to otprilike izgledati? Kao kad je jednom od omiljenih naših filmova Maratonci trče počasni krug, pa znate kad je umro Pantelija, pa se skupili Topalovići, pa svako ima svoj testament. Mene samo zanima da ko će tu biti Mirko Topalović i ko će da postoji ono čuveno pitanje koliki je moj deo. A svima će isti odgovor biti. Gospodine Srećkoviću, znate koji će biti odgovor, razumete? Ja ne znam ko će biti taj Mirko Topalović, znate. Ja bih jako vama voleo da odgovorim, ali vi nemate više ni stranku, znate. Pa ne znam na što da uputim svoje strelice. Ajde da prekinemo sa time. Dobro, vi mene razumete. Gospodine Srećkoviću, ja samo želim da vas pitam drugu stvar. Vi ste još relikt u tom parlamentu do sledećih izbora, znate, a mi socijalisti smo trebali davno da nestanemo, a vi ste stvarno relikt, znači još do narednih izbora i nema više. Možete se nadati koliko god želite. Ja vas pitam, ko je Mirko Topalović u Siričkoj partiji? Dajte otkrite nam. Vi ste? Da. A zašto se vi, gospodine Srećkoviću, interesujete stanjem u SPS-u? Pa zanimljiva mi ta priča. Nama je zanimljivo da nam pričate o brendiranju Srbije, recimo. Kako ide sa tim planom? Brendiranje Srbije, Ninoslave, ajde da vidimo šta se tu zbiva. Kako sad to Kajmak pa najbolji brend? Kad imamo tako dobre frajere, sad Kajmak nam je brend. Pa ne možemo frajere da prodajemo. Kako ne možemo, izvozimo ih skroz, odiše nam svi intelektualni sporti. Ispašće se bavimo trgovinom ljudima. A ne. Šta je zapravo brend, što ljudi treba da razume? Dakle, brend je zapravo način na koji potrošači gledaju na određeni proizvod ili uslugu. Elementi brenda su i cena i kvalitet i ono što je danas najvažnije, to je taj marketinški ili promocijni čuveni miks, kako se zove. Danas, ukoliko imate novca, nije problem da kupite skupu i kvalitetnu tehnologiju i da napravite dobar proizvod. Poenta je zapravo na kraju na koji način da izađete na tržište i na koji način da te proizvode plasirate. Naša ideja kao Ministarstva trgovine, turizma i usluga jeste da u novom zakonu o trgovini, koji se nadam će biti usvojen već na prvom jesenom zasedanju, da ustanovimo i agenciju za brendiranje koja će zapravo trebati da utvrdi kojih je tih 15 ili 20 srpskih brendova iza kojih mi apsolutno možemo da stanemo i kao vlada i kao čitava privreda, koji cenom i kvalitetom mogu da ozbiljno konkurišu na različitim međunarodnim tržištima i da onda mi kao država pomognemo plasmanu tih proizvoda. I tu se možda može primeniti slična strategija kao što je radila Ruska federacija na primjeru vodke. Svi znamo da je vodka najpoznatiji i najjači ruski brend. Oni su promocijom vodke i probijenjem vodke na zapadna tržišta i veliki broj drugih ruskih proizvoda je uspeo da nađe određeni tržišni segment gde treba bude konkurentan. Mi treba budemo svesni da mi naravno ne možemo da pariramo u visokim tehnologijama Japancima ili danas Južnoj Koreji, ali u proizvodima vezanim za poljoprivredne proizvode, ali ne naravno primarnim, nego finalnim proizvodima možemo da budemo vrlo konkurentni. A oni nemaju ni Guču, gospodine Srećkoviću, nemaju Exit, ali Guč, to je svetsko čudo. Pa jeste svetska čuda i to je jedan... Evo ga naš brend. Ja idem preko sutra nažalost ne mogu... Nemaju vremena, pa vodite žene, da svakako... Idem sa Palmom i sa Veljom. Idemo u Guču, moram malo da sedem da vidim kako ćemo da osmislimo carinske i vancarinske mere zaštite da bi ovaj naš seljak koji će biti toliko popularan kad izmislimo sve te brendove mogao da bude zaštićen recimo od stranih proizvoda koji se tako lako uvoze kod nas jer smo potpuno nekritički liberalizovali tržište, na primjer. Ne bude baš da je sve svetlo. Vidite kako kad slušam gospodina Šormaza, manje do duše gospodina Srećkovića, ja mu se divim, čudim se da nije u G17, znači čovjek, znači sve to zna. Nije baš sve ni tako sjajno, znate, kod nas. Ako već hoćemo da podržimo tog seljaka, onda bi mogli malo da razmislimo recimo o carinskim i vancarinskim merama zaštite, pa da pomognemo tom našem seljaku, pa da ga malo subvencionišemo za neke mere zaštite. Objasnite šta su vancarinske mere zaštite. Evo recimo, na primjer da uvedete na carini, kad neko, ne mislim na carini, nego da uvedete na primjer inspekciju pa da mogu da prodaju svašta. Ne, vi pričate nešto o čemu ne znate ništa. Ja vas lepo pitam koje su vancarinske mere zaštite. Da donesete, pa ja ne znam, ali zato vi znate, vi sve znate. Pa nažalost ne znate. Pa na primjer da donesete zakon o potrošačima.
da ne bismo kupovali u prodavnicama svašta. Gospodine Bajatović, ja sam vas lepo pitao, koje su vancarinske mere zaštite koje vlada može da upotrebi? Vi znate, pa ja vam govorim koje su. Pa govorite o nečemu ne znate nešto. To nisu vancarinske mere zaštite. Molim? Nemojte da govorite nešto što se ne razumete. Kako nisu? Poštovani gosti, samo da vam kažem jednu stvar. Počnite da pričate brzo, na kraju smo emisije, ako želite dalje da pričate, daćemo vam ključeve pa zaključajte studiju, a mi ćemo uskoro da odemo. Evo ovako. Gospodin Šormaz za premijer. Znači, ja se ne slažem sa Isidorom da su dobri frajeri naš i dobre žene, a? Znači, najlepše žene su naš, evo pogledajte samo prvi red, kamera može da prikaže. Drugi, treći, četvrti. Da, naravno ima još. A ima i frajera, kao što vidimo, ali ja mislim da su žene u principu u Srbiji brend. Ali s druge strane, to je veoma ozbiljno pitanje. Ja sam imao tu sreću čak i da upoznam gospodina koji se zove Voli Olins i koji ima dosta knjiga iz oblasti brendiranja i koji je recimo radio branding i bio plaćen od strane Češke države, radio brendiranje Češke nacije i Češke države godinama je radio za njih i uradio je odličan posao. Česi su verovatno država koja je najlakše i najbrže ušla u Evropsku uniju od ovih zemalja koje su kasnije posle osnivanja ušli i koja ima veoma visok standard i mnogo drugačiji već način života odnosno na ono kako su navikli ranije, a inače je on čovjek koji je preporodio British Telecom pa napravio Vodafone, to Manchester United nosi na dresovima, ili preporodio francusku takođe telekomunikacijnu kompaniju pa napravio Orange. I mogli bismo iz takvih stvari, iz takvih primjera da učimo, to je veoma važno i izuzetno bitno, ali nažalost ne možemo ništa po tom pitanju da uradimo zbog toga što je u inostranstvu još uvek glavni brend za Srbiju kada pomenete, nažalost, Ratko Mladić, i dok to pitanje ne rešimo, sve drugo će morati da sačeka. Ninoslav, nešto hoće pa onda... Da se nadovežem na ovo što kaže gospodin Šormaz, sa njim se apsolutno slažem, nažalost, taj jedan od glavnih brendova je ne saradnja sa Hagom. Ja se iskreno nadam, evo vama je zasmetala moja prevelika kritičnost svih političara, ali prisutni smo mi ovde i slušamo kako vi jedan s drugima razgovarate, i ako to nije za kritiku, ne znam stvarno šta je, ali mislim da je sledeći brend koji je nama potreban i koji možda ovi mladi ljudi mogu da donesu, to je jedna nekorupcionaška politička elita, jedna elita koja stvara vrednosti, a ne elita koja se bogati na stradanju ljudi, i onoga dana kada konstatujemo objektivno, bez obzira koliko želimo ili hoćemo da budemo kritični, već kada konstatujemo da to jednostavno nije više slučaj, da građani bolje žive, da su političari uspešniji i manje korupciji skloni, onda će to biti početak svih brendova. Da završimo ovde. Imate čarobni štap. Pošto smo došli do kraja Isidora. Dobro. Zapravo mi na kraju da pevamo, jel? Da pevamo i oni da kažu po jednu rečenicu, a rekla bih ja onda dve, jel mogu, Miša? Ajde, onda neka oni prvo kažu te rečenice. Ajde, po jednu, ali bez zareza. Dati reklame i pevati. Ko će krenuti prvi da se odjavlja? Ajmo. Neka to prvo budu gospoda Srećković i Bajatović, da se ne bi svađali. Apsolutno. Ajde nešto lepo, optimistički recite. Evo, ja stvarno želim da verujem da je Srbija polako spremna da stavi tačku na prošlost i da se svi više usmerimo ka izgradnji našeg ekonomskog sistema. Želim da građane Srbije podsjetim gde smo 90. godine bili mi u odnosu na Češku ili Poljsku. Te zemlje su krenule tada pravim putem, mi smo se vratili decenijama unazad. Ove zemlje su danas ekonomski najperspektivnije zemlje u Evropi i mislim da je to vrlo jasan putokaz gde treba država Srbija da ide, a pre toga, nažalost, građani će morati da imaju još malo strpljenja da bismo rešili ove političke hipoteke koje su ostale iz perioda do 2000. godina, nažalost, još uvek nisu rešene. Lepa rečenica, ali prosta proširena. Gospodine Šormaz, kraće, ne? A, dobro, izvinjavam se. Ajde, da ne budemo baš maliciozni. Pa ja ću probati ovako da završim. Znači, u Srbiji je negde tamo nekad bila jedna revolucija, danas je bila jedna kontrarevolucija i ako ne shvatimo da nam je ostala demokratija uz puno rada, neke saglasnosti i pokušaja da zaista izgradimo društvo u kom će ekonomske, političke i kulturne elite biti okrenute rešavanju problema ljudi, a ne ličnom bogaćenju, da podržimo ovog prijatelja, onda će to za Srbiju biti dobro.
Nama jeste mesto da budemo faktor stabilnosti na Balkanu, kako se to nekad govorilo, a to znači da budemo najjača ekonomska i politička, da kažem, sila na ovom prostoru. Jedino tako ćemo opstati, jedino tako ćemo se odbraniti, a dotle će nam trebati puno mudrosti. Hvala, gospodin Ranđelović. Ajde nešto da čujemo i od vas, lepo, optimistički neki to. Da prosto jedan apel uputim svojim sugrađanima, i ja nisam još jedan put političar da mogu da sada te programe smišljam ovde koji treba nešto da donesu. Ja ću jednostavno jednu moju ličnu poruku, a to je da budu milosrdni jedni prema drugima i da vole jedni druge i da budu nemilosrdni prema političarima koji su u svojim kancelarijama, kabinetima odgovorni za ono za što su tu ušli, da ne podležu bilo kakvim strahovima i da dalje nastave da ih pitaju hrabrije i hrabrije šta ćete vi tamo gde ste otišli izabrani od nas. Gospodine Šormaz, vi imate čast da otvorite ovu emisiju pored. Svim gledalcima televizije Bela mi poželeo da provedu lepo i prijatno svoj ostatak večeri i da sutra imaju mnogo bolji dan nego današnji i svaki naredni, naravno. Da počnemo svi zajedno da radimo na tome da bez svakog pojedinca u društvu, bio on političar ili ne može se napraviti bolje društvo. Kad svi to shvatimo i kad krenemo zajedno, bez obzira na političku opredeljenost, celo društvo, ceo narod, onda će biti sigurno i mnogo bolje. Jer ako budemo i dalje, sa tim ću završiti, kao rakovi u kofi, čim neko počne, čim neko pokuša da izađe iz kofe, drugi mu se popne na leđa i vrati ga nazad, nema ništa od toga. Znači moramo da zajedno pokušamo da rešimo sve ove probleme, ima ih mnogo, ali nisu nerešivi. Ja predlažem da rakovi odu nazad u vodu. To jest, ja ću se lično zauzeti kod gospodina Markovića ili koga već poimenujem koju skupštinu, da obojica odete na svadbeno putovanje. Sve ću uraditi da provodadžiš. Sve ću uraditi da se gospodin Bajatović... Malo i kod gospodina Dinkića da da i novac za to putovanje. Naravno, tu je izvor naše sreće da veoma ću raditi na tome da provodadišem u slučaju gospodina Bajatovića, što takođe mislim da je važno. I ja vam, dragi moji... Mene ste zaboravili. Vi se ženite, koliko shvatam, iduće nedelje. Da, baš. Prema tome, mislim da tu baš u tom odnosu muško-ženskom leži rešenje naših i političkih odnosa. Tako da vam, dragi gledalci, želim uspešne, bračne i vanbračne odnose. I kako da završimo emisiju? Naravno, pesmom. Naravno, pesmom. Ono što je bio problem, koju pesmu da odaberemo, a da svi budu zadovoljni. Uzeli smo jednu neutralnu, grupa Groš je pronašla jednu pesmu koju, ja mislim, možemo svi da pevamo. Laku noć, poštovani gledalci, uz ovu lepu muziku. Che bella cosa, un'aria nata sole, l'aria serena, dopo la tempesta, che l'aria fresca, pareggiata fresca, che bella cosa, un'aria
svima, hvala.